Moj sinko, što si mi uvrijedio. Ko da kašikom ništa nisi izija tri hefte. Ja ti sredi malo ove moje popre što sam ja pripravila sa bijelim lukom. To će ti vrnuti boju u obraz. Ruš. Ulja, da počnem ove lijekove svoje da popijem, što pijem redovno. Ja moraš pa što vode donijeti, hajde. Ovaj pijem zaštitnu žlijezdu. U čime već pati ima jedno 5 godina. Ovaj pijem za gastritis. Gastritis razapije me uz čir na 12. palačnom. Brate, ide, pa onda pukne, onda sam ti butom helač. Ja, kad pukne, pukne. A ovaj, joj, gdje je? Ne možeš se sjetiti, jel? Joj, ovaj za šećer. Za šećer, valjda to piju svi. Za šećer i ovaj za trombozu. Za trombozu, brate, poiskakale vene, ni hodat, ni stajat, ni 10 minuta. Odmah moram sjest. Ne može dalje. Moja, ti, sad ću ja nazvat hitnu odmah. No, Jado, mene nije stid rađat ovi ženski ni posa. Ja sam davno sebi reka, Jovane, bolje ti je pošteno zaradit nego da i opet ležiš u zatvor. Majke, bolje ti je u zatvoru, imaš džaba hranu, džaba spavanje i još te džaba oblači. 7 godina sam ja leža u zatvor što sam ukrao nake prnje, bez veze. Ono nije loše ležat, nije mi mrsko. Ma mi je mrsko u zatvor. Nego, čoče, ima li ođe da se malo prilegne? Znaš, da se malo odmorim. Mnogo me izmorio ovi intervju, bogovi. A nemoj, majke, dolazi mi sedmer ovake mlađe braće ovde, nemamo gdje po kuću hodati, kamo ležat. Hajde ti svojim putem, brate moj.